Novu sezonu emisije Život priča počinjete vrlo aktuelnom temom, a to je funkcionisanje centara za socijalni rad. Na koje ste probleme nailazili u pokušaju da saznate odgovore? Jedini problem na koji možete naići u pokušaju da saznate neki odgovor jeste kad neko neće da razgovara s vama, odnosno kad odgovora nema. Mi imamo problem sa tim da mi nešto institucije pitamo i da se one prave mrtve ili se spavaju. Pre bih rekla da se prave da spavaju, jer ne možete probuditi samo ono ko se pravi da spava. Jednostavno neće da razgovaraju. Oni vrlo dobro znaju da su dužni razne institucije da razgovaraju sa nama koji smo novinari, jer postoje informacije koje su od javnog značaja, ali naši mailovi i naši dopisi ostaju vrlo često bez odgovora. U konkretnoj temi koju ste pomenuli, kojom otvaramo ovu sezonu, imali smo tu korespondenciju koja će detaljno biti prepričana sa Centrom socijalni rad Bor. Oni su odbili da govore za Život priča. Rekli su da je u pitanju konkretan slučaj, da ne mogu govore o tome. Mi smo rekli da nas ne zanimaju detalji o konkretnom slučaju, nego nas zanima da nam pojasne procedure. Onda su oni nama poslali copy-paste zakona. Onda su mi rekli, pa dobro, mi taj zakon možemo nađemo na internetu. Ne morate da nam ga šaljete. Nas je interesovalo kako funkcioniše procedura i jedno konkretno pitanje je bilo u kojim slučajima se dete hitno oduzima iz primarne porodice, izmešta u hraniteljsku ili sekundarnu porodicu. Onda su nam rekli da ne mogu da govore o tome. Smo ih mi podsjetili, pa ok, govorili ste za druge medije. I to čak o konkretnom slučaju, to je diskriminacija onda našeg formata. I tako, mislim, to je jedna prepiska u krug, tako, ide, mi jedno, oni jedno i ostali smo bez tog odgovora, ali ne odgovor je odgovor. Emisija o ovako važnoj temi bit će emitovana u četvrtak u 21 sat, pomeren je termin. Šta to znači za vašu emisiju? Da, četvrtak u 21 sat na Ligu Evrope, fudbal je u pitanju i to kada... Ja sam srećna zbog toga, i Zvezda i Partizan su ušli igraju Ligu Evrope. Pa kako da vam kažem, kad igra Zvezda i kad igra Partizan Ligu Evrope u četvrtak u 21, ja ne znam šta mi možemo da emitujemo da bi to privuklo pažnju gledalaca. Mi ćemo to apsolutno ostati bez uspeha u gledanosti i u gledaločkoj pažnji. Dobra vest je da postoje reprizni termini. Za sada je to predviđeno ponedeljak popodne i nedelja popodne. Tako da ćemo doći do tog broja gledalaca. Mislim, znate šta, u ovoj eri kad se premotava program televizijski na odloženo gledanje, kad postoji YouTube, ova emisija je gledana pa je gledana, bit će gledana. E sad, ako se odlučuje samo na osnovu rejtinga u premijeri, malo smo u maleru. Pored tog malera koji ste imali, jedan od malera za čitavo društvo jeste Aleksin zakon koji nikako da bude donet. On je pokrenut u vašoj emisiji. Tokom Prajda mi smo razgovarali sa premijerkom Anom Brnabić koja nam je obećala da će taj zakon početi da, ne da se primenjuje, dakle ući u tu zakonodavnu proceduru. Što mislite, zašto se još uvek ne nalazi u proceduri? To je jako dobro pitanje koje ste postavili, zašto se zakon ne nalazi u proceduri. Ja sad sam malo ćutala, u nadi ću kupiti vreme da smislim odgovor i ne mogu da smislim odgovor. Ne znam zašto. Srbiji je preko potreban Aleksin zakon. Srbiji je preko potreban drugačiji zakon o vršničkom nasilju. Jer više ne da nemate školu, nego bez malo da nemate odeljenje u kome se ne dešava vršničko nasilje. Pročitala sam na Noizu da je premijerka Brnabić pomenula Aleksin zakon, ali da duše pomenula u kontekstu LGBT populacije, pošto LGBT populacija trpi vršničko nasilje. Aleksin zakon se ne odnosi samo na LGBT populaciju. Mislim, nasilje ne treba niko da trpi, ni LGBT, ni ne LGBT, uopšte nema, ne možete nikog tući, tačka. Ali me negde raduje ta činjenica da je pomenula da je taj zakon u nekoj radnoj proceduri i da eto postoji nada da će on biti usvojen. Ali šta možemo onda očekivati sa svim drugim zakonima ako o ovom zakonu postoji konsenzus u poziciji, u opoziciji, niko nije protiv njega, bar ne javno? Šta možemo očekivati sa svim drugim zakonima koji treba da doprinosi boljem društvu? Postoji ta jedna mantra u tom našem parlamentu koji je renesansa svog besmisla. Mislim, parlament kao takav je postao već besmislen. A to je da šta god predloži opozicija, to se ne usvaja. Ali to je, kako da vam kažem, to je potpuno sumanuto jer mi ne možemo da živimo... Mi živimo u strašnoj podeljenosti, ali ne možemo u nekim stvarima da živimo u toj vrsti podeljenosti. To su u pitanju deca i u pitanju odgovornost prosvetnih radnika. I nema tu kockanja ko je čija politička struja i ko na kojoj strani parlamenta sedi. Mislim, ne bi trebalo da bude tako, a jeste tako. I to je ono što jeste sumanuto. On treba da se usvoji. On
treba za roditelje, treba za decu, treba za prosvetne radnike, jednostavno to treba. Ja sam sada, vi ste me zatekli u razgovoru s jednom majkom čije dete trpi zlostavljanje, u pitanju je već 6. godina. 6 godina dete trpi zlostavljanje i ta žena više ne zna šta da radi. I hoćemo tako da radimo, da oni odlaze u noise da se ispovede ili da dođu na televiziju u nadi da će mediji pomoći. Da, mediji jesu to da pomognu i da kritično gledaju društvo i parlament i institucije kroz jedno 3 lupe. Ali nije samo to način. A koliko mediji mogu da pomognu ako imamo situaciju da i ljudi koji su zaposleni u tim medijima doživljavaju nasilje? Nedavno smo imali slučaj zaposlenih na televiziji Pink koji su prema sopstvenim ispovestima doživeli nasilje. Mi živimo u koordinatama u kojima je nasilje poželjno. Ne da je poželjno, nego se ono gaji. Sve je nasilno. Prenasilne komunikacije od vrha države, od pojedinca u vrhu države, pa sve na enti dubinu. Sve je nasilno i to se gaji, to je poželjno i to je postalo potpuno normalno. I vi imate komunikaciju koja glasi od strane gradonačelnika jednog grada Subotice, koja glasi iščupat ću ti grkljan, stavit ću ti betonske cipele, razbit ću te kao... I sve to imate i onda imate da stranka u tom gradu kaže mi stojimo uz našeg gradonačelnika. Kako to kažem? Znate, to nije normalno. Taj isti čovjek kaže ja se izvinjavam građanima Subotice zbog toga što sam i građanima Srbije. Pa kome se ti izvinjava? Pa ne možete da se izvinjavate. Zato što ste pretili nekom da ćete ga ubiti. Pa ne možete da kažete pa izvini, a mi ćemo da kažemo okej. Okay. Ne, nećemo da kažemo okej, okay. Ne smemo da kažemo okej. Okay. Pomenuli ste zaposlene na Pinku. Ja sam javni, na Twitteru sam rekla da osuđujem apsolutno nasilje nad ženom Gocom Uzelac. Pošto ona nije novinarka, ona je propagandista i treba da nazivamo stvari pravim imenima, što neće da neko treba da je bije. On također što napisala je da je primetno to da se kao ilustracija napada na zaposlenu u Pinku u Gocu Uzelac pušta snimak u kome je rukom dokačena druga zaposlena u Pinku. Taj snimak koji ilustruje ono što oni kažu prebijanje Mare, ako se ne varam, novinarke Mare Dragović, to nije prebijanje. Ja ne kažem da napada nije bilo, ali kažem da to se ne zove prebijanje. I to je samo jedna spirala u kojoj mi živimo, da mi više ne znamo šta je stvarno. Ali kako da ne posumnjamo da se to desilo zaista ako imamo situaciju da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić umjesto da izlazi sa slikama i kaže da su Gordana Uzelac i njena koleginica zapravo huligani, što je radio kada su bili napadi tokom njegove inauguracije, ne, on ovog puta posećuje te žene u bolnici. Pa zato što je predsjednik Vučić na taj način deli ljude na podobne i nepodobne, na podobne i nepodobne novinare, na časne i nečasne ljude. Novinari koji su davljeni, što se jasno vidi na fotografijama, snimcima, to su bili novinari Vajsa, novinarka Danasa, na njegovoj inauguraciji, oni su nazvani provokatorima. Članovi vladajuće stranke su tražili nagrade za one koji su ih davili, jer kažu da su na taj način zavodili red i mir. Provokatorima su proglašeni novinari koji su bili na svom zadatku i koji su izveštavali sa lica mesta. To je ta vrsta deljenja na podobne i nepodobne. I to nije dobro, osim što nije lepo. Negde na početku razgovora ste pomenuli da i vi na neki način spadate u te nepodobne emisije zbog toga što institucije nisu želele vama da odgovore, odgovarali su drugim medijima. Pa da li se u tom smislu plašite svoje bezbednosti? Ja ne znam što da govorim o tome da se plašim svoje bezbednosti. Pa ne, mislim, to čovjek šta god odgovori je pogrešio. Ako kažem ne plašim se, pogrešila sam. Ako kažem plašim se, opet sam pogrešila. Međutim, kada u danu kada mediji objave da mi je prećeno smrću imenom i prezimenom, gdje čovjek kaže da sam je ustaško kopile koje će on streljati iza prvog ćoška, to isto veče sam ja od strane predsjednika i premijera, nešto je bio u tom trenutku, imenom i prezimenom označena kao osoba koja pripada nečasnoj grupi ljudi. Znači, to je sad, kako da vam kažem, to je u tom danu, ja ne mogu da doživim to drugačije osim kao zeleno svetlo da je okej okay da mi se nešto dogodi. Ali mi živimo u takvom društvu i jedino što nama preostaje jeste da razgovaramo na taj način o tome i da ne ćutimo o tome. Je li to prijatno? Pa nije prijatno. Je li to lepo? Pa nije lepo. Je li to po zakonu? Pa nije po zakonu. Je li to normalno? Pa nije normalno. Da delite novinare na podobne i nepodobne, na moje i njihove, na nas i na vas. To je toliko
toliko uzelo maha da ja, ono što mi ljudi govore i što kad se srećem i sa gledalcima i sa priča, ljudi kažu pa mi ne znamo kako će se sve ovo završiti, jer je ta mržnja toliko posejana između ljudi, toliko mi živimo sa nekim nevidljivim metama na čelu da, kako da vam kažem, ali to su već naše svakodnevice. Problem će biti ako na to počnemo da se navikavamo. Ja se na to ne navikavam.